Saznanja listova New York Times i Cajto o eksplozijama na gasovodima Severni tok i Severni tok 2 deo su koordinisanog širenja dezinformacija u medijima, rekao je danas portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Očigledno je da oni koji su odgovorni za teroristički napad žele da skrenu pažnju. Očigledno je da se radi o koordinisanom širenju dezinformacija u medijima, rekao je Peskov za Sputnik. On je dodao da mu nije jasno kako američki zvaničnici na koje se listovi pozivaju mogu nešto da pretpostavljaju o terorističkim napadima na gasovode Severni tok bez istrage. Peskov je također podsjetio da Rusiji i dalje nije dozvoljeno da učestvuje u istrazi, a pre nekoliko dana Moskva je obaveštena o tome iz Kopenhagena i Stokholma. To sve ne samo da je čudno, to miriše na monstruozan zločin. U najmanju ruku bi zemlje akcionari gasovoda Severni tok i Ujedinjene nacije trebalo da zahtevaju hitnu transparentnu istragu u kojoj bi učestvovali svi koji bi mogli da rasvetle okolnosti napada, dodao je portparol Kremlja. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.